Tri virusa haraju Srbijom. Korona, grip i veliki kašalj. Ko je najugroženiji? Kako da razlikujemo simptome? Kako da se zaštitimo? Pitam doktorku Oliveru Ostojić, pulmologa i načelnicu dečije bolnice dr. Dragiša Mišović i profesora dr. Darka Nožića, infektologa. Oni su moji gosti. Dobar dan, dobrodošli. I tridemija, je li tako možemo nazovemo sad ovo poslednje vreme kada ova tri virusa haraju Srbijom, pune su ambulante, puni su domovi zdravlja i mi izveštavamo gotovo barem jedan put nedeljno iz nekog od domova zdravlja. E sad, ono što nas najviše interesuje, kako da razlikujemo simptome od svega ovoga. Ajmo da kažemo šta im je zajedničko. Pa evo, teško da razlikujemo simptome, bar kod dece. Sve su to respiratorne infekcije, respiratorni virusi koji imaju na početku vrlo slične simptome. Znači, kreće kod dece, makar sa curenjem nosa, sa kašljanjem, sa povišenom temperaturom, lošim opštim stanjem. Kod velikog kašlja to traje 10 dana do 2 nedelje. Posle toga ide ona faza koja je najteža i najdramatičnija i za decu i za roditelje. To je ona faza sa zacenjivajućim kašljem koji dovodi do gubitka daha, do povraćanja, do nekad čak toliko su snažni ti napadi kašlja i do gubitka svesti. Ima ih 20-30 u toku 24 sata, traju po minut, dva i zaista deluju dramatično. I onda ide ona treća faza, par nedelja ili mesec, dva dana, smirujuće kašlja kada taj kašlja nije više tako intenzivna, ali i dalje postoji. Kod korone su različiti bili simptomi, ona sada skoro da je istovetna kao i sve ostale respiratorne infekcije sa opštim respiratornim znacima, a mnogo ima virusa koji kruži, i RSV virus, i eho virus, i još preko 100 respiratornih virusa sa sličnim tegobama. Grip još uvek nije nešto aktuelan kod dece, makar ga nismo u ovom trenutku ne dijagnostikujemo ga, ali i on kreće onako sa visokom temperaturom, sa lošim opštim stanjem i nastavlja se posle ponovo sa onim respiratornim simptomima. Je li nam isto i sa odraslima? Pa slična je situacija. S tim što nije tridemija, nego je praktično, kao što ste rekli, nego postoje blizu 100 virusa. Čak ova tri nisu najčešće. Najčešće su ti neki virusi prehlade, takozvani rinovirusi. Oni su najčešće, samo se to ne dijagnostikuje. S tim što to nisu sve virusi, kažem, pertussis veliki kašalj izaziva bakterija, to je razlika i tu je smisleno davati antibiotike za razliku od svih ovih brojnih virusnih infekcija koje mogu da budu lakše, to su ove prehlade se zovu. To su u stvari najčešće oboljenje u humanoj patologiji, jer svaki čovek godišnje ima 3 do 4 prehlade, a deca imaju od 6 do 8 prehlada. Samo što to se ne karakteriše visokom temperaturom, nego samo curenjem nosa, lakšom gušoboljom, a grip i korona, koja je sad lakša, su u principu teže respiratorne bolesti, posebno sad grip. A dobro, a znamo li kad pominjemo tu koronu, koliko je danas ima? Se testiramo? Da kažemo, mnogo se manje testiramo. Ili se samo testira onaj ko ide da leži bolest? Praktičnog značaja. Sad je i deficit tih lekova koji su nekada bili dok je korona bila smrtonosna. Znači, testirati nešto ima smisla tek ako ima neku terapijsku implikaciju. A sad se praktično korona tretira kao sve druge virusne respiratorne bolesti. I čovek, ako želi da zna da ima koronu, ostaje neki relikt iz prošlosti, ružno ime, i mnogi kažu samo da nije ono najgore korona, onda ja ubeđujem da to više uopšte nije najgore, da je to kao svaka druga. Ali Svetska zdravstvena je pre 2 dana objavila da je 10.000 smrtnih slučajeva od COVID-19 prijavljeno u decembru i upozorava da virus i dalje cirkuliše, iako nije toliko zapažen. I, jel treba da se brinemo ili ne? Ne treba da se brinemo. U vremenu pre korone grip je odnosio za 100.000 života u svetu i to se nije toliko potenciralo, jednostavno grip je grip. A sad se fokus je na koroni i sad više niko neće se testira na grip, svi hoće koronu. Znači ona više nije ono što je bila pre 3-4 godine, zato što su ljudi... Čak i ako se udruži sa gripom i velikim kašljem. No dobro, neće baš sad sve da se udruži, ako se udruži sve je komplikovani. A koliko može da bude tamo? Ne, obično je to retko, da se bude jedno sa drugim, jer virusi imaju neku interferenciju. Ako jedan uzme organizam, teško će dozvoliti drugom da dođe u isto vreme. Znači, to su ipak retke situacije. Ali Španija je umeđu vremenu objavila da vraća obavezno nošenje zaštitnih maski u domovima zdravlja, u bolnicama i kažu da se tom zemljom širi i korona, i grip, i druge respiratorne bolesti. Pa i kod nas je u suštini još obavezno u zdravstvenim ustanovama da se nose maske. To je poželjno. Jednostavno, znatno se smanjuje mogućnost infekcija.
Dobro, ali u svemu ovome sad što vlada, ovih 100, ja rekoh 3 demija, vi rekao ste 100 demija. Da. Kako god da je nazovemo. U stvari ne znam, ali sigurno je više desetina. Ne treba ni da brojimo. Ne treba ni da brojimo. Jel nam tu pomažu maske? Pa pomažu u svakom slučaju. Pomažu maske. Znači, maske prvenstveno, isto treba prati ruke. To jednostavno ljudi zanemaruju, misle da je to samo za one crevne infekcije. Jer ti respiratorni virus je vrlo često i kod dece... Meni je to toliko neobično, kad kažete, i dve godine kad smo pričali o koroni, meni je toliko neobično da morate nekogama da govorite da treba pere ruke. Pa nema mi baš tu naviku, da... I to dobro da pere ruke, ne da stavi pod vodu, nego malo ipak i sekuna i da protrlja par minuta. Nemamo baš tu naviku, a to značajno smanjuje broj ne samo crevnih što vezuje se za prljave ruke, nego i respiratornih, jer mnogi virusi su na rukama i čovjek sam sebi unese virus. I tako se lako prenose. Lako se prenose, da. Koliko imate dece na odeljenju? Pa poslednjih mjesec, dva, odnosno od sredine novembra do sada se vidno povećao broj, kako u ambulanti, tako i za bolnički lečenu decu. Mi u ovom trenutku imamo u dečjoj bolnici za plućne bolesti, to je ranije bilo, znate i sami, dve godine bolnica u kojoj su primana u najvećem broju deca obolela od korone, koja su zahtevala bolničko lečenje. Sada tu imamo i decu koje imaju veliki kašalj i to uvek imamo jedno, dvoje do troje dece, to su bebe. 100% bebe, koliko ja znam, od prvog meseca do trećeg, četvrtog. Zašto? Pa one nisu vakcinisane ili nije započeta vakcinacija ili nije kompletirana vakcinacija koja se završava u 6. mesecu života. I ta deca se primaju na bolničko lečenje, ona stvarno imaju tu karakterističnu kliničku sliku velikog kašlja i zahtevaju hospitalni tretman. Onda uvek imamo po jedno, dvoje, troje dece obolelo od korone. To su isto tako mala deca, ono najmlađeg uzrasta, 1-2 meseca, koja nema izraženu kliničku sliku, ali zbog svog uzrasta i zbog praćenja primamo ih. I treća kategorija pacijenata, tu jesu ovi pacijenti koji imaju respiratorni sincicijalni virus, isto manja deca, kod kojih taj bronhiolitis i ta otežano disanje, pojačan kašalj i tako dalje, također zahteva bolničko lečenje. Tako da imamo sad jedno 3 grupe pacijenata, da kažem, najvećim delom najmlađeg uzrasta do godinu dana. Ali ono što sad interesuje svakako sve roditelje koji nas gledaju, jeste, pošto ste rekli malo pre, nema nekih svojstvenih simptoma jednom, drugom ili trećem, dakle sve je maltene isto. E, na šta oni treba da se zabrinu i kada trebaju da odvedu dete vama? I da ne bude sad... Kao što smo pričali, nemojte na svaki kašalj da prvo dolazite ni u bolnicu gde su čekaonice pune. Dakle, ali šta je to što mora da vam kaže, sad morate da idete lekar? Pa sve prvo zavisi od uzrasta, je li tako? Što je dete mlađe, pre ga treba odvesti kod lekara, ali naravno ne na prvu temperaturu od 37,5-38, treba sačekati dan, dva, tri. Bitno je da dete nije lošeg opšteg stanja. Ako dete jede, pije pristojnog raspoloženja, ima temperaturu i ima te znake respiratorne infekcije, može da se sačeka, pogotovo kod veće dece. A oni kašljevi koji traju nedelju, dve dana i krene zacenjivanje, to sigurno treba i odraditi onu PCR metodu, odnosno dijagnostikovanje velikog kašlja i doći kod lekara, jer je vrlo bitno da u prvim nedeljama bolesti se da taj neki makrolidni antibiotik koji smanjuje infektivnost, smanjuje period zaraznosti i na neki način i ublažava kliničku sliku. Pre nego što smo ušli u program, vi ste mi rekli, brine vas najviše od svega ovoga veliki kašalj i poslednjih 2 meseca mi najviše o tome i pričamo. Je li vakcina i dalje najbolja zaštita od velikog kašalja? Pa jeste, znači imamo vakcine koje su već od 61. godine, ja mislim, da su uvedene u kalendar vakcinacije i sad je to u obaveznom kalendaru. Počinje od 2. meseca života i daje se u 3 doze, 2., 4., 6. mesec u 1. godini života ide i revakcina. I u tom periodu, da kažemo, deca su apsolutno zaštićena narednih 5 do 7, možda čak i 10 godina. Posle toga već mi govorimo da vakcina više nije dovoljna zaštita i veliki kašalj, inače kad ga preležite, možete i ponovo da ga preležite. Nije apsolutna zaštita. Ali najviše ugroženi sa najmogućim komplikacijama jesu ta deca u 1. mesecu života koje uopšte nisu vakcinisane.
Različiti su modeli u različitim zemljama kako se bore protiv toga. Neke zemlje imaju dodatnu booster vakcinu u 14. i 15. godini, neke zemlje imaju vakcinu trudnica u poslednjem trimestru da time zaštite svoje novorođenu decu. Tako da, verovatno ćemo i mi imati neki model s obzirom na to da se ove velike kašlje pojavljuju posle dužeg vremena u ovako velikom broju. Ali, kada pomenuli smo sad veliki kašalj, ima li nešto što njega izdvaja po svojstvenosti od ostalih virusa? Ima, to je to zacenjivanje. To je to, i to je karakterističan kašalj i tu ne možete da promašite, ni neiskusan lekar neće promašiti, ga dođe i kaže zacenjuje se u toku noći, gubi dah, ne može da diše i to da već traje neko vreme, znači to... imamo mi metode da se to diagnostikuje, znači ili taj PCR metoda, to je nazofaringelni bris koji se uzima u prvim nedeljama ili kasnije serološki potvrda antitela na tu bakteriju Bordetella pertussis. I kad je bio COVID, mi nismo uspeli, iako je dobro sve krenulo, među prvima imali vakcinu, mi nismo uspeli da pređemo nikako ni u njih 60%, ako se ne varam, ili smo bili blizu do 60% što se tiče broja vakcinisanih. Šta sad da očekujemo od vakcinacije za ove druge bolesti, za veliki kašalj? Ovdje smo često pričali o boginjama. Jel se menja išta po tom pitanju? Pa ne menja se ništa. Rekla je koleginica da ova vakcina je 61. godine, tako u principu. To su stare proverene vakcine na bakterijske i virusne bolesti i one vrede. Korona je jedna, neću sada kritikujem vakcinu, ali ona, nijedna vakcina u svetu u prošlosti nije brže napravljena. I automatski taj virus korona je mutirao i ne mogu se porediti ove vakcine. I negativan stav, recimo, prema korona vakcini ne treba da se prenese na ove druge vakcinacije. Evo, ja sam 40 godina infektolog i poslednjih 5-6 godina sam video zaušaka, morbila mali, boginja pertussisa, veliko kašlje kod odraslih, više nego za ovih prvih 30, jer nije bilo. A sve to posledica u stvari jednog tako antivakcinalnog lobija, da ima dosta dece da jednostavno roditelji preskaču vakcinaciju i ta deca onda obolevaju, a s obzirom da veliki kašalj daje, vakcina daje neki imunitet koji možda posle 4 godine slabi, od tada se širi taj u stvari rezervuar bolesti i sada prijavljeno je preko 1000 obolelih, ali broj obolelih realno je uvek znatno veći od broja prijavljenih, ili ne prijavljuje se svi. Moje posljednje pitanje za oboje je, kada dođe do nekog od virusa, da zapatite neki od virusa, i kada krenete da kašljete, kada imate temperaturu, najveći je strah tu da ne dobijem upalu pluća. Kako sad tu ide kod odraslih, kako ide kod dece? Da li obavezno mora da, ukoliko se ovo zanemari, da dođe do upale pluća? Jel se upale oba plućna krila? Kako da znamo da je došlo do toga, pošto većina nas se leči i na nogama i upravo tretira ono što ste malo pre rekli, ma to je neka prehlada, proći će me. Koliko smo tu u opasnosti od tog zanemarivanja da nam se virus pretvori u nešto još opasnije? Pa mislim, virus u principu, ako će da napravi upalu pluća, on će da je napravi. Teško je tu napraviti neku prevenciju od virusnih upala pluća. Sad postoje neki lekovi za grip, tam i flu postoji za koronu, ali daju se imunokompromitovanim i starijim ljudima. Znači, upale pluća se ne treba, ja znam, puna mi je ordinacija ljudi koji kažu prehlađen se, samo se plašim da se ne spusti na pluća. Mislim, taj strah je donekle iracionalan. Uvijek treba gledati kategoriju bolesnika, verovatnoća je znatno veća za upale pluća ljudi preko 65 godina, oni koji imaju kompromitujući imunitet. Čovjek teško može da prevenira, mislim, ne treba ni davati antibiotike kod virusnih infekcija sa namjerom da se spreči bakterijska upala pluća. Ona se obično tako ne sprečava, jednostavno. Svaka temperatura duža od 3 dana od izraženog kašlja, znači ne treba ići na rengen pluća, čovjek dobije temperaturu, pa onda sutra traže odmah rengen pluća. Mnogi trče na skener odmah. I na skener traže, jer upala pluća se kod virusnih kao komplikacija javlja od 4., 5., 6. dana, znači nikad odmah. Kao komplikacija, jednostavno svaka temperatura visoka preko 3-4 dana zahteva odlazak lekara. Visoka, definišite, molim vas. Pa preko 38, recimo, da.
preko 38, i jako je važno opšte stanje bolesnika, da li on teško, da li ubrzano diše, plitko diše, se vidi, meri se kiseonik u krvi, ako on pada, sve su to neki parametri koji ukazuju da se možda razvila upala pluća i onda treba snimiti pluća i dati odgovarajući antibiotike. S decom isto ili? Pa i skoro isto, samo što kod dece mi redovnije roditelji dovedu decu na pregled nego što odrasli bi došli na pregled im, i onda se mnogo pre može dijagnostikovati neka komplikacija. I isto kao, samo što je sve to kod dece u odnosu na odraslo dramatičnije. Znači oni ako ubrzano dišu, ako imaju visoku temperaturu, odbijaju da jedu, kašlju nadražajno, kašlju produktivno, i na slušalice, iskusniji lekari naravno, na slušalice mogu čuti ta pucketanja i te neke auskultatorne znake za upalu pluća. A ako baš ništa od toga ne možemo da izdijagnostikujemo, rengen nam je poslednja, odnosno dijagnostička metoda koja će nam zasigurno utvrditi upalu pluća. Da. Mnogo vam hvala i evo ja u ovoj godini da vam poželim da vam budu što praznije čekaonice i vaše odeljenja, ali mogu da budu što se tiče preventive i preventivnih pregleda i vođenja računa o zdravlju. Tu ne moraju da budu prazne, tu možemo i da pokažemo svesti. I vi imate ulogu dobru u svemu tome i dobro je da pričamo povremeno o aktuelnim temama u zdravstvu. Onda vidim da su se roditelji u toku korone lepo izedukovali i stvarno nismo imali nikakve probleme sa roditeljima, nije bilo panike, nije bilo straha. Dolazili su redovno na preglede kad je bilo potrebno, tako da mislim da ste vi u svemu tome imali dobru ulogu. Drago nam je zbog toga. Hvala vam.